Pirotska publika voli umetnost i ume da nagradi poslenike kulture koji gostuju u Pirotu. Publici se pružila prilika da uživa u operi Služavka gospodarica Giovannija Batiste Pergolezije, koju je režirao Miloš Cvetković, a koju produkcijski potpisuje Niški studentski kulturni centar. Predstava se igra nepunih godinu dana i publika je lepo prihvata, kažu za televiziju Pirot solisti Marijana Davinić, sopran i Marko Milisavljević, bas bariton. Jeste bilo dosta izazovno zato što ima dosta pokreta. Glumački je bilo ovako, da kažemo, malo možda veći zalogaj. Publika je uvek svako izvođenje dočekala jako gromoglasnim aplauzima i mislim da to ništa od toga ne bi moglo da bude da nismo iza sebe imali jednu izuzetno posvećenu kuću, da kažem, ovaj studentski kulturni centar koji je maksimalno zaista podržao ovaj projekat, forsirao da se izvodi ne samo u Nišu, već smo gostovali u nekih 7-8 gradova, na primer. U planu je i gostovanje i u Beogradu, u Novom Sadu i Banja Luci sledeće godine, tako da se ja zaista radujem ovoj predstavi. Za mlade umetnike ovo je bio izazov. Prethodne dve godine, kada se manje nastupalo i kada je umetnost bila na udaru zbog epidemije, bile su posebno izazovne. Mislim da je pre svega, bez obzira na sticaj okolnosti, umetnik, postoje stvari na koje umetnik ne može da utiče, ali je umetnik, ono što je u njegovom domenu, jeste da je on dužan da se bavi umetnošću i da nađe način da premosti svaku moguću situaciju i da uvek nađe način da dođe do svoje muzike ili slike ili čime se već bavi. Prvi put je odigrana 1733. godine u Napolju, a kada je izvedena u Parizu 1752. prouzrokovala je takozvanu svađu bufonista, sukob pristalica ozbiljne francuske opere i ljubitelja nove italijanske komične opere. Libreto je napisao Gennaro Antonio Federico.